Danas je 4. dan od kako je stavljen kljuk od kruške i sad ćemo da pogledamo kako izgleda. Nalazi se u sobi, nije u garaži, pošto je ipak napolju prilično hladno. U sobi je trenutno 21 stepen, pa da bacimo pogled. Jutro sam mešao, sad je vreme da se ponovo pogleda i promeša. Dakle, nalazi se ovdje. Sad ćemo da to pogledamo. Ovo je inače kapak kazana na kome ćemo vršiti destilaciju ovog kljuka. Evo ga. Osjeća se alkohol. Dobro je. Idemo dalje. Da li se to dobro vidi? Samo da bacimo pogled. Boga mi, ovaj klobuk je gore. Ovo nešto uraditi da se ovo spusti. Neku rešeticu. Dakle, kruška je prethodno pripremljena. Iseckana na sitno. Na seckalici za voće. Evo, čuje se. CO2 se oslobađa. Malko je zarobljen od ovog površinskog klobuka. Ali to je to. Trebalo bi malo veću za mišanje imati ovo. Ovdje kad nema prostora u sobi, to onda tako izgleda. Mogu da kažem da lepo miriše, već se dobro osjeća alkohol. Znači to što je u zagrijanom u svakom slučaju. I sad za vikend, znači danas je srijeda, za vikend treba ostaviti i jabuku. Dakle, kruška je baš ono iseckana na sitno, može i da se vidi, bukvalno je kaša. Dobro je bila zrela, izabrana je baš za rakiju, ne gnjila, zrela. Dobro je znači iseckana. Mislim da će biti ok. Po svemu sudeći, evo ovdje već ima nešto kondenzata koji blago pecka, znači ima već nešto malo rakije. Već se stvorilo, pa sad čekamo da kvasci prerade do kraja. Dakle, to je za sada to, pa pratit ćemo kako se odvija situacija nadalje. Ajde, vidimo se. Dakle, da vidimo kako ovo izgleda. Izgleda da se radilo. Znači, posle 2 nedelje. Još uvijek ima malo CO2 da se oslobađa, ali ne mogu čekati jednostavno više naredni vikend, samo vikend da mogu da se bavim ovim. Pa, iako
neko osvetljenje. Tako. Znači još dve takve. Možda čak i dovoljno i jedne. Hoćeš ti da donesiš? Ajde, doći ću ja. Ajde, donesi ja. To je to, ne bi trebalo više. Ovo se malo ću staviti. Dosta je gusto, vidiš kako neće da krene da se okreće gornji sloj. Dobro, to je to. Sada da punimo vodeni kapak. Prilično slab pritisak vode, treba je negdje izgleda cvikovano. Ali dobro, ne žurimo. Čekaj. Voda je u pitanju. Dakle, oprezno. Idemo dalje.
lipu. Malo tekuće vode. Sve to malo razgladiti, ali ajde, radimo tu skraćeno postupak. Da se sipa, da ne zagoreva. Ovo je jako bitno imati pripremljeno. To je istavljena kazana i početak punjenja. Ne vredi više da punim, tim pre što će biti još jedan kaz. Vratni kapak. Tamo snima. Sad mi tako smeta ovo. A šta da se radi? Da iznesemo. Ne, to ne može sad da se ovako uloži. Jure mačku.